Danas spremam gulaš od divljači. Ćao ljudi, dobrodošli u moj novi video. Kao što ste čuli, spremam gulaš od divljači. Ovog puta malo drugačiji video, da kažemo, s obzirom da ne pričam direktno u kameru, već ovako snimam posebno glas. Razlog je taj jer je video sniman na polju, u velikoj buci, imao sam majstorske radove. Pritom snimao sam i za Instagram, a realno da vam kažem, bilo mi je baš greota da ovaj recept ne podelim i ovde na YouTube. Tako da, hajde vidimo kako vam se čini ovakav video. Biće, da kažem, malo sažetiji, sama priprema će biti u centru pažnje, ja toliko i ne. Idemo odmah na pripremu. U Metrou, Metro Cash & Carry, našao sam srneći but i jelenski but. To je nešto što je najpristupačnije, što možete da nađete i mogu vam reći da sam skroz zadovoljan kvalitetom mesa iz Metroa. Vidjet ćete u nastavku videa, prvo ću da mariniram meso 24 sata. To je jako bitno kod divljači da meso mekša, tako da sečem ga prvo na kockice, da bi se meso što bolje umariniralo i omekšalo. Ako su veći komadi, treba će više vremena. Zatim sečem crni luk, slobodno ovako sa ljuskom. Idemo dalje. Šta ja to ovde imam? Imam zrno bibera i imam bobice kleke. Ako niste nikad probali, obavezno probajte da stavite u marinadu, jer bobica kleke neutralizuje taj divlji miris. S druge strane, sadrži u sebi eterična ulja koja podstiču omekšavanje mesa i, da kažemo, podiže taj ukus i punoću, kao što je, na primjer, limun kod ribe. Potrebno je samo malo da izdrobimo i dodajemo u marinadu. Sad, pošto divljač sama po sebi ima tu neku svoju slatkoću, plus ću ja da nju mariniram u crnom vinu, potrebno je i neka kiselina koja će da neutralizuje taj ukus, a to je najbolje limunov sok, odnosno limun, i možete da stavite po želji malo sirćeta, jabukovog ili vinca. Ja sam imao veliki komad limuna, tako da meni sirće nije bilo potrebno. Što se tiče vina, ja sam pri ruci imao ždrebčevu krv koje jeste poluslatko, zato sam i stavio više limuna, ali u suštini za marinadu nećete pogrešiti ni sa jednim drugim. Bitno da je crveno, jer crveno meso ide uz crveno vino. Nalijemo meso vinom, promešamo sve i ostavljamo 24 sata da odstoji u frižideru. Ne mora striktno 24, ali barem preko noći da bi nam meso lepo omekšalo. Tako da, evo me posle 24 sata, odnosno sutradan, stavljam kotlić. Iskreno, kad god je lepo vreme, gledam da iskoristim taj dan i obožavam da kuvam na polju. Tu se osjećam najbolje. Što se tiče kotlića, stavljam ga, znači, da se zagreje na vatru i stavljam poprilično dosta masti. Ja sam ovde imao mast mangulice, naravno može i obična svinjska mast, ali slobodno ne štedite, zato što je divljač sama po sebi suvlja, tako da traži malo masnoće. Dok se mast lepo zagreje, mi ćemo da procedimo divljač. Evo, kao što vidite, meso je prilično dosta upilo vino i malo i promenilo boju i omekšalo. Tako da sada kad procedimo, proberemo samo komade mesa, nije nam potreban ovaj luk, on je već odradio svoje. Takođe trudimo se da izbacimo i ove bobice kleke i zrno bibera, da nam ne smeta. I šta sad radimo? Ja ću sad malo da obrašnjivim meso, a razlozi su sledeći. Znači, brašno će sad da pokupi višak vode, zatim, pošto ću meso kratko da propržim na vreloj masti, ono će da zatvori komade mesa i ostaće prilikom kuvanja, tako reći, svaka kocka za sebe, i dodat će tu taman toliko koliko je potrebno gustinu u samom gulašu. Dok se meso lagano prži sa svih strana, ja ću da isečem, naravno, luk. Dosta luka je uvek potrebno kad je u pitanju gulaš. Neko kaže proporcija 1:1, koliko mesa, toliko luka. Znam da to nekada zvuči mnogo na 3 kg mesa, 3 kg luka, ali, ajde kažemo, ja se trudim da makar 1:2. Na kilo mesa, pola kilo luka, na 3 kg mesa, 1,5 kg luka. Uglavnom, crni luk sečem na kockice i volim da dodam po svom ukusu uvek i malo praziluka. Kad se meso opeče sa svih strana, vadimo ga napolje na trenutak i u toj masnoći, eventualno ako treba dodamo još malo masti, sad dinstamo ovaj sečeni luk. Ništa ne peremo, znači bitno je da
pokupimo sve te ukuse sa dna, promešamo malo i dinstamo, ali bitno je ne do kraja. Znači ne treba da karamelizujemo luk jer će na taj način dobiti slatkoću, već čisto da omekša i da kažemo smanji se. Što se tiče ostalog povrća, ostavit ću na vama po želji. Ja u suštini kad pravim gulaš trudim se da koristim samo luk i meso i začin. Dodatak šargarepi bi definitivno bio greška jer je ona sama po sebi isto slatka, a to nam ne treba kad spremamo divljač. Nakon dinstanja luka vraćamo meso u kotlić i nalijemo malo one marinade koje smo procedili. Nema potrebe za celom, možemo polovinu te marinade i ostavimo da par minuta alkohol ispari. Nakon toga nalijamo vodu i dodajemo začine po ukusu. Ja sam, s obzirom da je ona marinada već sama po sebi imala svoj ukus, ne preterujem mnogo za sada. Dodajem so, biber, slatku papriku i lovorov list. A kasnije, pred kraj, vidjet ćete dodat ću i malo gevirca, samo bez kima, i malo paradajz pelata, odnosno koncentrata, ko šta ima. To blago promešam, sačekam da proključa i onda smanjim vatru da se krčka na laganoj vatri. Naravno, sad imamo malo vremena da se opustimo. Čaša vina, rakije, piva, šta god da volite. Prosto spremanje u prirodi podstiče na taj neki domaćinski užitak i doživljaj. Naravno, umereno. Nekih 40 minuta pred kraj, doduše da naglasim, divljač se kuva znatno duže nego junetina i svinjetina, tako da planirajte bar 3 do 4 sata, ali kao što rekao, znači 40 minuta pred kraj ja naseckam malo belog luka, slanjenice i peršuna, nekad kima, sad ne. Naseckam to sve, napravim kao tako reći neku pastu i dodajem u gulaš. To je takozvani začin gewirz. Znači zapamtite, slanina, beli luk, peršun i kim, ali ovog puta bez njega. To se tiče gustine, odnosno količine tečnosti, to takođe koliko volite, neko voli tečnije, neko voli gušće. Ja uglavnom gledam neku srednju gustinu i uglavnom gulaš služim sa makaronama ili pire krompirom. Verovatno ste čuli da neko dodaje i čokoladu, i sam sam pravio gulaš sa čokoladom, ali opet zapamtite, čokolada i divljač ne idu baš zajedno, jer divljač je sama po sebi slatka i ona traži dosta jake začine, znači kao što su slanina, beli luk, biber, traži kiselinu, traži ljutinu, naravno sve u granicama normale. Dodajemo gewirz i nakon što ga dodamo, kao što rekoh, traži gulaš kiselinu, ja zato dodajem ovaj paradajz pelat u konzervi. Ako imate vi paradajz pire, odnosno koncentrat, možete i njega. Ako nemate ni to, u najgorem slučaju može malo i seckanog svežeg paradajza, ali mislim da je ovaj u konzervi fantastičan za gulaš. Njega blago usitnite, dodate pred kraj, kuvamo još nekih pola sata, 40 minuta, probamo i skidamo s vatre. Kao što vidite, gustina je neka srednja, nije ni previše tečno da se jede samom kašikom, a nije ni za viljušku. Zato ja uglavnom kombinujem sa nekom kuvanom testaninom. To mi je neki balans po mom ukusu. Ono što sam slučajno zaboravio da snimim je to da sam dodao i jedan krompir. Nešto mi se u trenutku činilo da fali malo gustine, odnosno nalio sam malo više tečnosti, tako da sam ubacio jedan krompir čisto da on pusti malo svoj skrob i da gustinu, a takođe krompir upija tu divlju aromu. A pošto ovaj gulaš neću jesti sam, već ima ukućana kojima će ovo biti prvi put i imaju neku odbojnost prema mirisu i ukusu, krompir će tu da izbalansira taj miris i ukus. I mogu vam reći da se gulaš apsolutno svima svideo. Čak i onim protivnicima koji su baš očekivali suprotno. Ja sam vam sad ovde samo ovako sipao u činju da vidite kako to izgleda u tanjiru, a naravno kasnije ćemo u kući lepo to natenane sa makaronama uz neku dobro piće i obavezno neku kiselu salatu. Ništa ljudi, ako vam se ovaj recept svideo, a nadam se da jeste, izvinite na drugačijem videu ako niste navikli, ali otko znam, možda vam se svidio ovakav način pripreme. Uglavnom ide lepše vreme, tako da će biti sve više recepata u prirodi, odnosno u mom kutku gde se najbolje snalazim, tako da pretplatite se na kanal besplatno je, podržite me, obavezno pišite u komentaru kako vam se čini ovaj video, da li vam se sviđa recept
komentarišite šta biste voleli da vidite u nekom od sledećih videa, jer možda se nekom i ispuni želja. Do tada, ćao!